sam vojnik u odbrani naše zemlje i nastavljam dalje. Meni je iz topa pukao u rov i provalio rov, a nije me geler udario. 5 puta je pukao iz topa, a 50 i 70 granata od bacača je palo oko rova. Ništa mi nije to, ali iz topa kad je pogodio, progulio je zemlju, ali ime radi, ja sam iskočio u kanal i kažem, pridi mi brale bliže, ojde onda te dokučim. Ne dam svoj prag do zadnjeg metka, do zadnjega dana i borit ću se koliko god mogu pri svojom omladinom.